Popularna starleta Maja Marinković, bivša učesnica Elite 7, prethodne večeri je progovorila o raskidu sa Stanislavom Krofakom, otkrivajući glavni razlog za kraj njihove veze. U emisiji Narod pita gledateljka izrazila svoje mišljenje o raskidu, savjetujući Maju da ne padne na lepe reči i da pogleda istinu u oči, ističući da je bila sjajna sama, ali da je poklekla zbog veze sa MMA borcem. Majo, ne padaj na lepe reči, moraš da pogledaš istinu u oči. Bila si super sama, poklekla si zbog veze sa Stanislavom. Srozala si svoje ime, pouzdanje, stav, sve, rekla je gledateljka u emisiji Narod pita. Ja ne smatram da sam se ukanalila, ja sam se iskreno zaljubila. Ako se neko ogrešio od mene, tu ja nisam kriva. Ja sam sebe dala 1000%, priznala je Maja. Stanislav je gledao Maju da iskoristi, trebao mu je publicitet. Ako neko pokušava da promijeni Maju, onda tu nema više ljubavi ili ičega, rekao je Lepi Mića. Moram da kažem da je Mića za ovu pravu, ne treba niko da me menja, ja sam u ovom odnosu bila 100% ispravna. Ako ti neko da povod da budeš ljubomorna, onda postoji razlog za tako nešto. Meni nije odgovarala ta doza slobode koju je on hteo da ima. Onda jednostavno to nije to, dodala je bivša zadrugarka. Ja mislim da je Maja jedino iskreno voljela Filipa Cara. Ne može da bude opravdanje, ja živim život. Život je napolju, rekla je gledateljka.